Poznati dečiji pesnik Ljubivoje Ršumović jednom je rekao da se mnogi slažu da živimo u državi koja nikako ne uspeva da se nazove pravnom. Nama je u mentalitetu da tražimo rupe u zakonu, a pronalaženje rupa u moralnom zakonu nas je i dovelo do ovde, do urušavanja svih estetskih i drugih vrednosti u društvu. Da li možemo popraviti ovakav odnos i koliko će vremena za to biti potrebno? Pitali smo Ljubivoja Ršumovića. Možemo ako raspišemo jedan svetski tender, tražimo predsednika i za Srbiju i tamo naravno koje kvalifikacije, da ima malo kose oči, da bude ljubazan, tako da eventualno dobijemo nekog Japanca. U Japanu u borilačkim veštinama, a politika je borilačka veština takođe, postoji takozvani Bushido kodeks. To je jedan moralni zakon po kome se borci ponašaju. Dakle, taj predsednik koga bismo izabrali, Japanac, ne bi doveo svoje sinove i svoje rođake ovde da se bogate, nego bi došao da bude gazda Srbije, da bude domaćin, da bude na japanski način, da bude sensei, znači učitelj. On bi umeo da svoje ministre i makar da su oni naši, recimo, da dovede u red. To jeste ekstreman predlog, ali možda bi iz tog mog predloga mogao da se izrodi, da se rodi neki pametan postupak. Ja mislim da nema drugog načina. Jer toliko je naš mentalitet pun rupa kao švajcarski sir, da zaista ponašamo se, izgleda da su svi čitali Dostojevskog koji je rekao: ako priznamo da nema Boga, onda je sve dozvoljeno. Ljubivoje Ršumović je u jednom razgovoru rekao, kada se govori o ekonomiji, da na svetu ne postoji to što mi radimo. Umesto da država pare koje daje stranim investitorima uloži u mlade, mi se hvalimo kako smo podigli ekonomiju, zaposlili ljude, a u stvari vlast je zaposlila svoje rođake, prijatelje i partijske glasače.